Na inicijativu nastavnice Ivane Milojević, koordinatorke učeničkog parlamenta osnovne škole Dimitrije Tucović u Čajetini, juče su se sastali parlamentarci ove škole sa članovima učeničkog parlamenta Srednje ugostiteljsko-turističke škole. Cilj ovog druženja bilo je predstavljanje rada oba parlamenta i buduća saradnja na zajedničkim projektima. Sofija i ja smo to već planirale možda čak i od prošle godine. Negde smo smatrali da te dve škole koje su, evo, delimo isto dvorište, a nekako ne sarađujemo baš mnogo što se tiče parlamenta. I onda smo se dogovorile da bi to bila jedna lepa prilika, ne samo s srednjom školom, negde sam ja planirala i sa ovim školama Sirogojno i Mačka, vidjet ćemo da se to razvije. Uglavnom, ovo je jedan inicijalni sastanak, jedna početna razmena, pa vidjet ćemo gde će nas to dovesti. Nadam se do nekih zajedničkih aktivnosti, to i jeste cilj. Đaci pokazuju veliku inicijativu i da se uključe i u donošenje odluka i u predloge saradnje sa lokalnom samoupravom, predloge akcija. U početku je to bilo malo teže. E sada, posle desetak godina, oni su već shvatili da su tu najbitniji oni i da je to način na koji oni mogu da se izraze, da kažu svoje mišljenje i da urade nešto stvarno korisno i za sebe, a i za celu zajednicu. Aktivnosti i jednog i drugog parlamenta su raznovrsne, a posebno se neguju humanitarne akcije i ekološke aktivnosti. Tek sam se pridružila školskom parlamentu kao zamjenik predsjednika. Naš parlament ima redovne sednice i po dva predstavnika iz svakog odeljenja. Značajan je zbog različitih humanitarnih i ekoloških akcija koje redovno sprovodimo. Jedno od njih jeste očuvanje najstarije hrasta u ovom području u koji se nalazi u školskom dvorištu. Po sastanku jeste dodatno propagiranje onoga što naša škola radi, odnosno akcija koja će tek da se dese. Mi se trudimo da budemo što više humani, da pokažemo empatiju i da pomognemo svima kojima treba pomoć. Jedna akcija koju smo radili je za dečije selo u Kamenici. Prikupljali smo odeću, igračke, obuću i to smo njima na kraju zapakovali i odneli. Predstoji nam paketić za osmeh, za novu godinu, to je tradicionalno već, i tu će svako dete dobiti paketić za novu godinu. Aktivna participacija učenika u obrazovno-vaspitnom procesu poboljšava kvalitet obrazovno-vaspitnog rada, odgovara na potrebe učenika da efikasnije usvajaju opšta znanja, veštine, stavove, zarad dobrobiti svog okruženja, čemu i teže koordinatorke oba učenička parlamenta. Njihovo zadovoljstvo dosadašnjim radom i zrelošću parlamentaraca je evidentna, kao i uverenost u uspešno ostvarivanje budućih zajedničkih akcija.